tužilaštvo da uvede svog prvog svedoka. Pozivamo majku Vronskog. Šta ste mislili o optuženoj kada ste se prvi put videli, odnosno pri vašem upoznavanju u vozu, a kako se to mišljenje dalje tokom vremena menjalo? Pa mi smo se upoznale u vozu kada smo putovale za Moskvu. Bilo mi je baš prijatno da razgovaram s njom. Ona je govorila o svom sinu Serjoži, ja sam joj govorila o svom sinu Vronskom. Baš sam je zavolela i baš je bila prijatna. I moj prvi utisak je da je ona ljubka, dobra, sve najlepše. I baš sam rekla svom sinu da mi se baš dopada. Kada sam doznala da je ona u ljubavnim odnosima sa mojim sinom, bilo mi je veoma drago, ali kasnije kada sam saznala da je moj sin odbio položaj koji je bio veoma važan zbog nje da bi se vidio s njom, tada sam promenila svoje mišljenje. Kada sam čula da je to neka očajnička strast i da to može da dovede mog sina na glupost i tad sam još više bila protiv toga. Veoma me je razočaralo kako je mogla tako da ostavi ravnodušno svog sina i muža. Sin je bio još uvek mali i ostavila ga je samog kući sa svojim ocem. Gospođo Vronski, da li smatrate da ste preduzeli sve mere kako ne bi došlo do raskola same porodice Karenjin, odnosno da optuženo ne smije trete vašeg sina? Pa ja sam pokušala da sve mere preduzmem, ali više sam pokušavala preko svog sina da taj brak, tu vezu kao rasturim. Imala sam svoje domaćinstvo i sa tog domaćinstva sam na godišnjem nivou slala svom sinu novac. A kada je on otišao iz Moskve i kada smo se posveđali zbog njegove ljubavi sa Anom, tada sam prestala da mu šaljem novac i pošto je bio u teškom položaju, ja sam mu rekla da ću da mu pošaljem novac ako mu to treba radi njegovog posla, ali ako mu treba radi njegove ljubavi, onda ne želim da mu pomažem oko toga. Onda naš sledeći susret je bio u Petrogradskom pozorištu, kada sam mu na provokativan način rekla da kao nisi tamo kod svoje, ne udvaraš se svojoj gospođi Karenji, ona pravi senzacije, zaboravlja se, pati pored nje na francuskom kako niko ne bi razumeo. I on je otišao nakon toga. Nakon toga sam mu nudila da se oženi knjeginjicom Sorokinom, ali zbog toga je Ana Karenjina bila ljubomorna i to je bio jedan od razloga zašto se ona ubila, jer je na pogrešan način shvatila to i on uopšte ni nije želeo da se oženi njome, a ja sam to želela da se ona oženi. Da li ste rekli nešto o Ani i o njenim postupcima? Pa s njom direktno nisam razgovarala od kad smo se videla u vozu. Više sam se brinula za svog sina i da njega odvratim od toga. Ono što bih ja rekla, to je ono što bih se nadovezala na ovo, jeste da iz ovog svedočenja možemo da vidimo da je Vronski zaista voleo Anu. U početku je bio sav vezan za nju, spreman da mu se tako teče ruka i samo da se nešto loše ne desi, da ne učini zlo. I posle veoma kratko provedenog vremena sa njom, to je sa Vronskim, Ana nekako uviđa tu preveliku ljubav prema Vronskom, odnosno nalazi smelost da ostavi svog supruga, svoj dom i njoj najvažnija osoba na celom svijetu, dete koje je pazila i volela iznad sebe, odnosno svog sina Serjožu. Ali da li
je to zaista bilo dovoljno vremena da ga upozna? Da li je to zaista bilo dovoljno vremena da upozna njegove osobine i njegov unutrašnji svet? Da li je zaista on želeo takav stresan porodični život? Citiram, ne samo da nije voleo porodični život, već mi se u porodici stanovništva samačkog sveta u kome je živeo činilo da ulozi muža ima nešto njemu strano i neprijatno i više od svega smešno. Glavno pitanje je da li je ona mogla da napusti svog sina, da se posle veoma kratkog vremenskog perioda prepusti krajnje nepoznatom čoveku, da se prepusti toj trenutnoj strasti i da ulogu majke koju je 8 godina nesebično čuvala zameni ulogom ljubavnice i nečasne žene. Zašto ona, uprkos svemu, uprkos jednom neznancu, ne ostvaruje taj njen životni cilj i tu njenu sreću koja je podredila 8 godina života, koja kako navodi njen jedini i pravi životni cilj. Od te trenutne topline situacije čak je i ljubav prema sinu zapostavila od same te jake želje za sopstvenom srećom. Citiram, reč je optužena. Serioza. Ja sam također mislila da ga volim i topila sam nad svojom nježnošću, a živjela sam bez njega, zamenila ga drugom ljubavi. I nisam se žalila na tu promenu dok me je ta ljubav zadovoljavala. Ovdje vidimo koliko su njeni postupci zapravo licemerni, ne samo licemerni, već koliko su egocentrični, jer jasno se vidi da je optužena svoje odluke donosila isključivo zarad svoje lične koristi, ne razmišljajući o svom maloletnom sinu. Ako mogu samo, poštovani sudija, da dodam nešto u odbranu Ane Karenjine. Izvolite, imate reč. Postavlja se takođe pitanje da li je zapravo Aleksej Karenin bio tako dobar otac kao što ga predstavljaju. Ako mogu da citiram jedan deo, koji se desio nakon što je Ana priznala zapravo da voli Vronskog. Sve što će stići nju i sina, prema kome su se isto kao i prema njoj promenila njegova osjećanja, prestalo je da ga zanima. Jedino što ga je sada zanimalo bilo je pitanje kako da se na najbolji, najdostojniji i najzgodniji način za sebe otrese od blata kojim ga je ona uprskala pri svom padu i nastavi da ide svojim putem delotvornog, časnog i korisnog života. Mislim da u ovom delu zapravo vidimo da i on nije bio toliko, da kažemo, idealan otac i da ga je interesovalo samo to neko, to jest da ga je interesovalo samo ugled koji će on da ostavi u tom visokom društvu. Da li imate neko pitanje za majku Vronskog, pošto ste dobili reč pre toga za to? Odbrana. Evo ja imam jedno pitanje, a to je kakav je bio odnos vas i vašeg sina? Pa odnos mene i mog sina je pre njegovog ljubavnog odnosa sa Anom Karenjinom bio odličan, baš smo se slagali. To je to. Mislim da ga je ona upropastila zato što kad je poginula, on je bio mnogo slomljen i moja jedina nada da se on izvuče iz toga jeste da ide na Kočite mi. Jel me čujete? I meni. Meni kočite. I meni kočite svi. Evo ovako. Meni se gube slike. Pitanje... Ja ništa ne čujem. Meni se svi gube. Sljedeće pitanje je da li smatrate da je Ana bila dobra majka? Pa ja smatram da ona nije bila dovoljno dobra majka, jer da je bila dobra majka, ona ne bi ostavila svog sina. I ne bi napustila taj brak barem zbog svog sina,
Ako se ona nije osjećala dobro, ona je trebalo je da istrpi taj brak samo zbog svog sina, ne da samo gleda na sebi da njoj bude lepo. Dobro, a da li smatrate da ste vi dobra majka jer ste na neki način i dopustili da vaš sin rastori jedan brak, odnosno jednu porodicu pre svega? Zašto na početku niste rekli nešto? Ja ga nisam podržavala u tome kad sam videla da to ne ide u dobrom smeru. Tako da nisam podržavala taj odnos Ane Karenjine i Vronskog. Mogu ja nešto da kažem? Nemam više pitanja. Izvolite. Majka od Vronskog je rekla kako ona nije podržavala odnos Vronskog i Ane i da je ona kao u stvari odgovorila na pitanje da li je dobra majka, koliko sam ja razumela da jeste, ali ona nije bila protiv toga zbog toga što je da Vronski ne bi uništio brak između dvoje ljudi, već je bila protiv toga zato što bi to naškodilo Vronskom. Tako da to je prilično diskutabilno da li je ona u stvari bila dobra majka ili nije. Jer da jeste, ona bi naučila njega da brine i o drugima, a ne bi brinula samo o svom sinu. Tačno. Ja koliko se sećam u jednom delu knjige, ona je rekla kako nema veze što je i udata žena, ali je problem u tome što zbog nje ruši svoj ugled. To je to od mene. Da li dajem reč advokatima Vronskog? Da li imaju neko pitanje za svedoka? Imam ja pitanje za majku Vronsku. Izvolite, imate reč. Pošto znamo da vam se Ana prvi put kad ste videli u vozu svidela i mnogo ste je zavolili i pošto saznamo kasnije da je niste toliko gotivili i niste podržavali tu vezu, da li ste u početku htjeli da vaš sin bude sa njom u vezi? Pa u početku sam bila zadovoljna i srećna zato što je to bila ona. Ja sam čak u jednom trenutku da ona nije bila udata i da nije imala sina, pomišljala da ona može da bude sa mojim sinom, zato što je toliko dobra i na neki način sam znala da će mu se svideti. A kasnije nisam, kako vi kažete, gotivila, zato što me razočarala svojim postupcima i svojim odlukama koje je donosila u životu. Dok ste u vagonu pričali sa Anom, da li ste primetili neko histerično ponašanje ili da boli od neke bolesti? Ne, ona je bila sasvim ok osoba, staložena, sve najbolje. Sad. Dobro, hvala. Da li vam je možda poznato da se Ana Karenjina lečila možda ranije od neke bolesti? Ne, nije mi poznato, ja se nisam toliko bavila njenim životom, više sam se bavila životom svog sina, zato što sam samo želela najbolje za njega. A da li vam se grof Vronski nekada žalio na Anino ponašanje i da li vam se poveravao što se toga tiče? Nije. U redu, hvala. Da li ste primetili da je Ana bila ljubavna? Neka mnogo velika galama se čuje iza tebe, zamolim sam. Nisam čula. Teko, čuje se neka velika buka iza tebe. Mila, možda ponoviš? Mislim da Seki nije dobar internet. Ne, nego se čuje kuće neko, mislim da je napolju. Da, jeste. Ona je zakočila. Kočilo mi je. Možeš da ponoviš pitanje? Me čujete? Čujemo te. Ali uđi unutra jer to kuće mnogo važno. Me čujete sad? Da. Čujemo. Da li ste primetili Aninu ljubomoru kada ste htjeli da ponudite drugu devojku vašem sinu?
A ja nisam bila u kontaktu sa Anom od kad smo se vidjeli u vozu, tako da nisam mogla to da vidim. A da li ste primetili na vašem sinu neko čudno ponašanje ili tako nešto? Pa vidjelo se da on ne želi da se oženi drugom zato što je voleo Anu, i vidjelo se da je Ana dosta ljubomorna zbog toga. Molim tužilaštvo da uvede sledećeg svedoka. Mi izvodimo Lidiju Ivanovnu. Gospođo Lidija Ivanovna, da li možete da nam opišete vaš odnos sa optuženim? Pa sa Anom sam bila u prijateljskim odnosima, naravno pre nego što je došla iz Moskve. Nas dve smo se sprijateljile preko Alekseja, zato što je on bio moj prijatelj. Ana jako nije bila član mog društva, ona ga je poštovala kao i njen muž. Što se tiče njenog ponašanja kada se vratila i našeg odnosa kada se vratila iz Moskve, ja sam odmah došla kod nje da bi je pitala u vezi sa njenom misijom da pomiri Oblonske. Malo smo razgovarala, zatim sam morala da odem na neku sednicu. Takođe, primetila sam da se dosta promenila i da me je manje posjećivala. Shvatila sam da je u mom društvu postalo nelagodno i dosadno i zato smo se manje viđale. Kako se optužena ponašala nakon dolaska iz Moskve, odnosno da li ste primetili neku promenu u njenom ponašanju? Pa kao što sam rekla, manje smo se viđale, činilo mi se kao da me izbegava. Takođe, pre smo vreme provodile u Peterhofu gde sam imala vikendicu pored nje i tada smo se družile, međutim ovog leta nisam odlazila tamo, tako da smo, kao što sam već rekla, jako se retko viđale. Da li vi lično mislite da je pogrešno to što je optužena napustila svoju porodicu i posebno svog sina koga je mnogo volela? Ja uopšte ne podržavam tu njenu odluku. Smatram da nije trebala to da učini, baš zato što je sin još mali i potrebna mu je i smatram da koliko je ona govorila da voli svog sina, smatram da ga ne voli uopšte toliko ako je uspela da pobegne zajedno sa Vronskim od njega, to je da ga napusti. U kakvom ste stanju zatekli Alekseja i Serjožu? Kada sam došla u Aleksejev kabinet, on u početku nije hteo nikoga da primi, međutim zatim se sažalio, govorio mi je kako je razbijen i ubijen, kako više nije čovek, kako ne zna šta da radi, nema osnovac ni u čemu, čak ni u samom sebi. Takođe govorio mi je da mu je da se stidi da izađe među ljude zbog njegovog čina praštanja, tako da bio u jako lošem odnosu i smatram da ga je Ana dosta povredila to što ga je napustila. Da li mislite da ste im bili u pomoći u toj situaciji? Pa smatram da jesam sa neke strane zato što ja jako nisam bila dobra u praktičnim poslovima, trudila sam se, bila sam jako veliki moralni oslonac Alekseju, a i takođe brinula sam i o Serjoži, jako, opet kažem, nisam bila dobra u tim poslovima, za mnom je izmene vršio Kornej koji je bio sobar Alekseja. Što je to, nemam više? Želela bih nešto da dodam. Želela bih da dodam kakvi su u stvari odnosi bili između Serjože i njegovih roditelja. To jest, iako on trenutno nije tu i ne može da nam posvedoči, ja bih želela što detaljnije da vam opišem ono što nam je on ispričao, kako se njegova majka ophodila prema njemu kada je njima u posetu došao Vronski. Iako je Aleksej zamolio da Ana ne dovodi Vronskog u kuću gde živi njihovo dete. On je bio dosta zbunjen, nije znao kako da se ophodi prema gospodinu Vronskom, nije znao šta treba da osjeća prema njemu i taj odnos ga je plašio. Nije znao tačno da li je on kriv, citiram. Šta li to znači? Ko je on? Kako treba njega voleti? Ako ne razumem, ja sam kriv, ili glup, ili rđav dečko. Mislilo je dete i otuda je dolazio onaj upitni, istraživajući neprijateljski izraz, bojažljivost i nejednakost, zbog čega se tako nelagodno osjećao.
To da li je gospodin Karenin bio dobar otac, ne možemo sa sigurnošću, da nije bio dobar otac, ne možemo sa sigurnošću reći, zato što je Karenin se itekako žrtvovao i radio prekovremeno i zbog toga nije mogao da posveti dovoljno vremena svojoj porodici. A da li je gospođa Ana Karenina bila dobra majka, i to se stavlja u pitanje, jer da jeste, zapitala bi se da li treba da dovodi gospodina Vronskog u njihovu kuću pred detetom i zapitala bi se kakve će to emocije i kakva pitanja probuditi u detetovoj glavi. Hvala. Odbrana ima reč. Pre svega mislim da Ana itekako jeste bila dobra majka, jer dok je živela u kući sa svojim mužem, provodila je dosta vremena sa sinom, dok je ipak muž sa jedne strane dosta vremena provodio na poslu i kao što ste rekli nije imao dovoljno vremena da posveti svom sinu. Međutim, on kad je dobijao to neko slobodno vreme, on je dolazio samo na ručak i tada gotovo da nije ni primećivao sina. Sada ako mogu u svedoku da postavim par pitanja. Imate reč. Gospođo Lidija, da li postoji možda neki određeni motiv zbog čega ste vi stupili u to neko prijateljstvo sa Aleksejom Kareninim? Pa Aleksej je podržavao moje religiozno-patriotsko društvo i poštovao, zato sam se sprijateljila sa njim. Međutim, kasnije kada je Ana napustila svog muža, želela sam da mu se što više približi. Da li ste možda osjećali nešto više prema Alekseju nego to samo prijateljstvo? Pa ja sam kao mlada bila ostavljena od muža i nisam bila razvedena, ali sam bila zaljubljena u dosta muškaraca. Međutim, kada je Karenin dospeo u ovaj položaj, počela sam da osjećam nešto više prema njemu i tada sam shvatila da je moja ljubav prema Aleksiju velika i prava i iskrena, a da su ostale ljubavi bile lažne. Takođe, često sam sanjarila šta bi bilo kada ja ne bi bila udata, kada bi on bio slobodan, kada bi ulazio u sobu, počela bih da crvenim, zatim kada bi govorio o prijatnim stvarima, ne bih mogla da sklonim osmeh sa lica, tako da osjećala sam nešto više od prijatelja prema njemu. Da li mislite da ste vi imali neki veći uticaj na njegovu povećanu religioznost? Smatram da jesam, zato što mislim da sam od jednog ravnodušnog i lenjo verujućeg čoveka napravila čvrstog i vatrenog pristalicu novog hrišćanskog učenja. Takođe, kada mi je govorio kako ga niko ne razume, kako nema uopšte oslonca, kako je zapeo u taj položaj, uopšte ja sam mu govorila da će mu Bog pomoći, da će ga podržati, da će utehu naći u Bogu i u ljubavlju koju mu on pruža i takođe rekla sam mu da treba da zahvali Bogu zato što jedino u njemu može da pronađe mir, spasenje, utehu i ljubav. Dobro. A da li priznajete da ste na neki način dok ste boravili u kući Kareninih pokušali da Serjožu udaljite od njegove majke, to jest od Ane? Priznajem da sam rekla Serjoži da mu je majka mrtva, a da mu je otac svetac, zato što sam to smatrala i nekom kaznom za Anu, zato što je izvršila ovakav čin, to je zato što je napustila dete koje treba majku, jednostavno, i takođe smatrala sam da Serjoža i Aleksej trebaju nekog boljeg, pored sebe od Ane, tako da želela sam takođe da budem ja uz njih dvoje i zato sam to rekla Serjoži, ali takođe kada mi je Ana poslala pismo da želi da vidi sina, ja sam bila protiv toga i u razgovoru sa Aleksejem gde je on govorio kako želi da dopusti Ani da vidi sina, ja sam mu govorila da ne bi to trebalo da radi zato što sam ja već Serjoži rekla da mu je majka mrtva i to bi dovelo do toga da dete počne da se to bi dovelo do novih pitanja, takođe otvorilo bi neke stare njegove rane, Aleksejove, nastale bi nove patnje i muke i rekla sam ako u Ani postoji dalje nečeg ljudskog, da to ne želi da učini. Zatim sam Ani odgovorila pismom u kome sam joj rekla da ne može da vidi sina, ali da to shvati u duhu hrišćanske ljubavi.
I upravo iz tog razloga vi niste dopuštali da Serjoži otac odgovara na pitanja, već ste vi na njegova ta pitanja o majci odgovarali. Da. Dobro. I samo me još na kraju interesuje da li je to neko odsustvo Ane Karenjine vama omogućilo sve veće prisustvo u kući Karenjinih i uticaj u istoj? Pa mislim da jeste uticaj, iako sam ja govorila Serjoži da mu je majka mrtva, iako mu je otac to potvrdio, dalje mislim nije verovao u to. Također što tiče prisustva, naravno da sam bila više prisutna u kući, vodila sam računa o poslovima, o Serjoži samom, tako da bila sam više prisutna nego pre kada sam se družila sa Anom, jer tada sam se, kao što se već rekla, jako retko viđale posle njenog dolaska iz Moskve. U redu, hvala. Ja bih samo ovde još dodala da se ovde takođe postavlja jedno pitanje da li je ta energija i taj uticaj u kući neke druge žene, zapravo da li je on bio zdrav za jedno malo dete, jer koliko tvrdite da je Ana kriva zato što je napustila Serjožu, isto toliko je na neki način i otac kriv, jer zbog samog posla i svega toga je dopustio da jedna, da kažemo, detetu nepoznata žena, kao što je Vronski bio nepoznat, dobije neki veliki uticaj u njihovoj kući. Hvala. Dobro. Molim, ako niko nema nešto da doda, molim tužilaštvo da uvede sledećeg svedoka. Pozivamo gospođu Kiti. Gospođo Kiti, da li biste vi kao majka zarad emocija zapostavili sopstveno dete? Ne, mislim da ja to nikada ne bih uradila. Smatram da svaka majka na ovome svetu treba da bude u svoje dete, makar to značilo da mora biti u lošem braku. A mislim da dete ne može biti srećno ako nema majku pored sebe da bude uz njega. Sljedeće pitanje za vas jeste kakvi su bili odnosi između vas i optužene? Moram da priznam da su Anini i moji odnosi na početku bili veoma dobri, zato što je Ana bila dobra prema meni, kao i ja prema njoj, i da smo imali jedan veoma lep i prijatan razgovor. No, desilo se to što svi znate da se desilo. Na našem putu se pojavio Vronski, ona se zaljubila u njega i uradila to što je uradila, posle čega ja više Anu ne mogu da gledam istim očima. Ona jednostavno za mene više nije ista žena. Da li vam je bilo drago kada je gospođa Ana Karenjina došla u kuću kako bi posjetila vas i porodicu Oblonski? Da, bilo mi je drago kada je Ana došla, zato što sam ja u tom trenutku njoj videla nešto posebno, nešto što se kasnije izgubilo. Da li ste voljeli optuženu? Ne mogu da kažem da sam je voljela, zato što smatram da je to preteška i prevelika reč, ali na početku mi je bila veoma draga i tada sam joj se divila, tako da nisam je voljela, ali bila mi je draga, divila sam joj se. Da li je krivite za razor mogućeg braka? Da, krivim je, zato što smatram da se ona nije pojavila, ja bih se možda udala za Vronskog, međutim, mislim da je bolje ovako za mene, jer sam se udala za Ljevina koji je mnogo bolji čovek, a ovako sam saznala, uvidela da je Vronski zapravo loš čovek. Recite mi, da li je vaša teška bolest bila i sama optužena? Možete da ponovite pitanje? Da li je vaša teška bolest, pored bolesti koju ste imali, bila i sama Ana Karenjina, to je optužena? Pa da, Ana je bila uzrok moje bolesti, zato što mi je otela Vronskog. Ja sam mislila da ću za njega da se udam i taj osjećaj tuge koji je prouzrokovao zapravo gubitak Vronskog se pomešao sa osjećajem kajanja, zato što sam
odbila Ljevina kada me je prosio i na taj način sam povredila jednog dobrog čoveka koji me je iskreno voleo. Da li ste se uplašili kada ste čuli da je vaš suprug Ljevin otišao kod Ane? Da li ste možda pomislili da će i njega Ana zavesti kao i Vronskog? Da, pomislila sam, moram da priznam da sam bila i ljubomorna, međutim, posle sam shvatila da nije bilo potrebe za tim, zato što Ljevin nije kao Vronski, on je mene dugo voleo i ne bi dozvolio da me tako lako izgubi zarad Ane, zato što je Ljevin pre svega dobar čovek. Nikada me ne bi povredio na taj način. Gospođo Kiti, sledeće pitanje za vas jeste da li je tačno da je Ana htjela da spoji vas i gospodina Vronskog, ali se na balu desio potpuni preokret i ona je odigrala poslednji ples namenjen vama? Da, to je tačno, međutim, Ana mi je njenim poslednjim potezom zabila nož u leđa i duboko me povredila. Ja sam očekivala da ću plesati taj poslednji ples sa Vronskim i zbog toga sam dosta momaka koji su me pitali za ples odbila i na kraju sam ostala sama. A tada kada sam ugledala njih dvoje kako plešu zajedno, me je zavladao ogroman osjećaj tuge i razočarenja i čitav moj svet se srušio kao kula od karata. Da li možete da mi kažete vaše najiskrenije mišljenje o gospođi Ani? Ana je bila jedna, što se tiče fizičkog izgleda, jedna veoma lepa žena koja je izgledala dosta mlađe nego što zaista jeste i davala je utisak dobre žene na prvi pogled, međutim smatram da Ana nije bila dobra osoba, jer da je bila dobra osoba, ona meni nikada to ne bi uradila, ali ne samo meni, nego nikada ne bi ostavila svog sina, svog Serjožu. Bila bi uz njega. Izvinite, zadnje pitanje, to je poslednje, jeste da li je za vas Ana predstavljala veću sušnicu? Pa da, na neki način jeste, zato što sam mislila ako je uspela da mi preotme Vronskog, da će tako uspeti da mi preotme Ljevina i zbog toga sam se bojala. To je bilo to. Da li odbrana ima neko pitanje? Ako ne, možete uvesti sledećeg svedoka. Odbrana ima samo jedno pitanje za gospođicu Kiti. Izvolite. Gospođice Kiti, svi znamo koliko ste vi zavoleli Ljevina i koliko je vaša ljubav prema njemu, tako da ste se udali za Vronskog i da ste toliko zavoljeli Ljevina dok ste bili udati za Vronskog kao što ga sada volite, da li biste napustili Vronskog kao što je Ana napustila Karenjina? I dobro mislite, Kiti. Pa, ako sam se... Ja sam mogla da biram na početku da li želim da se udam za Vronskog ili za Ljevina i samim tim sam i odbila Ljevina kada me je prosio, tako da mislim da ne bih napustila Vronskog jer sam ja već izabrala. Iako neizmjerno volite Ljevina? Da. Dobro. Odbrana, nema više pitanja. Molim tužilaštvo da uvede sledećeg svedoka. Uvodim Alekseja Karenjinog. Da li je vaš brak bio ugovoren i kakvi su bili odnosi između vas i vaše supruge? Naš brak je bio ugovoren i ona je volila mene i ja sam nju voleo pre nego što je došao Vronski. Da li ste vi vašu suprugu poštovali? Jesam i ona je mene poštovala. Da li je vaša supruga poštovala? Pre nego što je Vronski ušao u naš brak, ona je mene jako poštovala. Da li ste možda nekada pomišljali da i vi nju prevarite? Tada su muškarci bili na znatno boljem položaju od žena. Apsolutno ne.
Čime ste se vi bavili? Ja sam se bavio unutrašnjom politikom. Možete li vi potvrditi da ste ipak stekli neki ugled u društvu? Jesam, tim poslom sam stekao dosta ugleda u društvu. Da li ste dobili priznanje od vaše žene da je ona svojim nedopustivim ponašanjem nekako nagovestila da vas ne voli? Čime je prevarila sa Vronskim, ja sam znao da je njena ljubav prema meni nestala. Da li je vaša žena nekim gestom ili ponašanjem narušila vaš ugled? Apsolutno, jeste. Da li je osuđujete zbog toga? Da. Da li vi mislite da je vaša žena dobro ispunjavala majčinske i bračne dužnosti? Pre nego što je, kao što sam rekao, Vronski došao, Ana je bila odlična majka, ali kada je Vronski pomutio pamet, ona je svoje obaveze prema sinu nije obavljala. Da li je osuđujete zbog toga? Da. Da li ste vi nakon saznanja o preljubi vaše žene pružili njoj drugu šansu i dali joj samo jedan uslov, a to je da svog ljubavnika ne dovodi u kuću gde je odrasta njihov sin, to jest vaš? Nisam čuo, može još jednom. Da li ste vi nakon saznanja o preljubi vaše žene njoj dali drugu šansu, to jest dali ste joj samo jedan uslov, a to je bio da ne dovodi gospodina Vronskog u vašu zajedničku kuću gde je odrastalo vaše dete? Ja bi njoj oprostio njene grehe, ali ona nije mogla da obuzda svoja osjećanja. Znači, mislite da nije ispoštovala tu vašu, kako da se izrazim, molbu da ne dovodi ljubavnika u vašu kuću? Nije ispoštovala moju molbu i time je ukaljala moj ugled i takođe kasnije u životu našeg sina to bi se sve ogledalo u njegovoj karijeri, u njegovom životu. Da li ste vi nakon saznanja o prevari mogli njoj sve da oprostite? Ne. Da li je istina da ste prilikom Anine bolesti posle porođaja oprostili Ani da ste s jedne strane, kako bi sačuvali njen i vaš ugled, bili spremni da date razvod, odnosno da se razvedete, a s druge strane da je opet primite kod vas u vašu porodicu i vaš dom? Na porođaju, kada je Ana rodila ćerku, ona me zamolila da je oprostim i meni je bilo mnogo žao, tako da sam joj oprostio. Da li je tačno da vi brinete o Aninoj vanbračnoj ćerki, iako je niste biološki roditelj? Ja sam hteo da priznam ćerku kao moju, ali ona je kasnije otišla sa Vronskim, tako da... Kako ste se vi osjećali, kako ste se ponašali prema mami devojčici? Mislite da ona nije kriva? Mislim da dete uopšte nije krivo, što roditelji nisu razmišljali o posljedicama. Da li smatrate da je čin samoubistva Ane Karenjine ipak sebičan, ipak je ona ostavila dva maloletna deteta? Apsolutno. To što je uradila, ostavila je prvo decu samu, deci je potrebna majka više nego otac. Mislim da je njen čin nedopustiv. I posljednje pitanje, da li ste vi nakon Aninog samoubistva detetu, to jest maloj djevojčici, pružili svu roditeljsku negu koju nije imala, iako je vi niste biološki roditelji? Ja sam se potrudio da pomognem tom detetu što više. To je bilo sve. Da li odbrana ima neko pitanje? Jel imate?
Ja bih samo želela da postavim jedno pitanje Alekseju Karenjinu. Imate reč. Ako smem da citiram vaše reči, bez poštenja, bez srca, bez vere, pokvarena žena. To sam oduvek znao i oduvek sam to uviđao, mada sam sažaljevajući nastojao da sebe odbranim. Pogrešio sam što sam vezao svoj život s njom, ali u mojoj pogrešci nema ničeg rđavog i zato ja ne mogu biti nesrećan. Nisam ja kriv, već ona. Ali šta se mene tiče ona? Ona ne postoji za mene. Iako ste ovo mislili, iako ste ovo rekli, zašto na kraju niste dali razvod i zašto niste pristali uopšte na razvod? Kao što sam malo pre rekao, na porođaju, kada je Ana rodila ćerku, ona je molila za oproštaj. Tako da sam je oprostio. U redu. Pa, imam ja pitanje ako nema više, Milica. Nemam. Pre par minuta ste rekli, citiram, detetu je više potrebna majka nego otac. Zašto ste onda bili toliko za to da je oduzmete Seriožu i bili ste protiv toga da ga ona viđa? Serioža nije bio toliko mali, on je već stekao vezu sa mnom. On je kao kad ptici izrastu krila, ona može da poleti. Tako je Serioža, počela su da mu rastu krila i on je mogao već da leti bez pomoći majke. Ali zašto onda vi pticu koja sada može da poleti samostalno niste pustili da odluči da li zaista želi da se rastane od majke ili ne? Ako majka oro rodi ptića orla, ne može sad taj ptić oro da ide sa majkom orlom i sa vranom. Vrana je vronski, to je metafora. Tako da... Imam jednu primedbu, to ne kaže Karenjin, to kaže Filip. Znači ti sad mora da budeš i dalje Karenjin. Bez tikakvih slikovitih opisa. Opet? Pa ne, nego kažem, zato što ispada da to u romanu nemamo. Dobro. Pokušaj jezikom romana da nam to predstaviš. Jer ti si sada Aleksej je hladan, on nije pesnička duša da sad tu metaforično se izražava. Svaka čast na metafori. Hvala. Ja mislim da odbrana nema više pitanja za Alekseja. Nema više pitanja. Jel nemamo više pitanja? I odbrana Vronskog ima pitanje, imate reč? Gospodine Karenjin, da li vam je ikada palo na pamet, odnosno da li ste ikada krivili Vronskog za samoubistvo vaše žene? Mislim da je Vronski imao uticaja, ali da Anin alter ego je i njeni postupci su više krivi od Vronskog. Vronski je bio jedan od uticaja, ali njen karakter nije smeo da dozvoli to, da ona ostavi svoju decu. Ali zašto smatrate da je gospodin Vronski uticao na to? On je želeo da bude slobodan čovek u nekom smislu. Želeo da se druži sa prijateljima, a da to ne uključuje i Anino prisustvo. Međutim, on ipak, svi znamo da je on bio vojnik, zar ne? I on je morao da baš pre nego što je gospođa Karenjina izvršila samoubistvo, on je zapravo otišao u rat da bi ispunjavao dužnosti svoje zemlje. Ako je to razlog... Mislim da je Vronski ima uticaj jer Anina preljuba i Vronski učestvuje u toj preljubi, ali društvo ne gleda Vronskog kao što gleda Anu. Ana je iz ove situacije izašla sa više posljedica od Vronskog. Društvo više krivi Anu, tako da... Ali Vronski je
takođe kriv, ali društvo ne krivi njega. Dobro, u redu. A još jedno pitanje. Šta zapravo, kako biste se osjećali da je zapravo, to jest šta mislite da je zapravo razlog, jedan od razloga za taj strašan čin koji je ona počinila, zapravo taj da, zato što joj niste dali razvod, pa je bila pod pritiskom? Ana kada je otišla sa Vronskim da počne novi život, oni su se svađali. Tako da je Vronski stavio pritisak na nju, jer ona posle svega ovoga ne može da vodi isti život, jer je društvo gleda na drugačiji način i to je sam pritisak od društva. Ali on njoj nikad nije davao, bar koliko znamo, nije pritiskao, niti je bilo šta on branio da radi. Da li ste vidjeli neko Anino neobično ponašanje, depresiju, da se malo, da kažemo, neobičajeno ludo ponaša u zadnjih puta kad ste je vidjeli? Mislim da se Ana posle ove situacije osetila veoma osvetoljubivo prema Vronskom, jer je Vronski, kao što sam rekao, iz ove situacije izašao nekrivljen od strane društva. A nju je ipak društvo gledalo na drugu stranu. Pa da li mislite da je sa pravom društvo manje krivilo Vronskog, jer očigledno su imali neke razloge da ne krive njega, nego već nju? Mislim da je društvo nije krivilo Vronskog, jer on je ipak vojnik, a Ana je žena koja je bila udata i koja je imala decu, pa zbog toga mislim da je društvo više krivilo Anu, ali takođe Vronski je bio dosta kriv jer se udvarao udatoj ženi koja je imala dete. Da li smatrate sebe krivim za njeno ubistvo zato što niste htjeli da joj date razvod? Ne. Zašto to mislite? Zašto mislite da to nije uticalo na njeno ponašanje? I da to dodatno nije povećalo pritisak? Pa Ana me je molila da joj oprostim, tako da ona je time, mislim... Ali zar potpuni oproštaj ne bi značio i to da joj date razvod? Da, slažem se. Ne kažemo da ste trebali da joj date razvod, samo vas pitamo da li smatrate da ste vi krivi malo više nego Vronski. Ne. Nemamo više pitanja. Ako mogu ja samo da dodam još jedno pitanje za kraj. Može, pitajte. Mene samo interesuje da li ste u bilo kom trenutku osjetili neku tugu ili bar malo sažaljenja kada ste čuli da je Ana zapravo počinila samoubistvo? Jedino mi je bilo strah što je moj sin ipak i dalje volio svoju majku posle svega što je radila. Bilo mi je žao mog sina. Ali zar Lidija Ivanovna nije već davno rekla vašem sinu da je Ana mrtva? Da, ali moj sin je i dalje imao emocije prema majci. I ne mislite da je to možda bilo sebično sa vaše strane, što vas ni na koji način nije pogodilo to što je žena koja je živela sa vama, koju ste, kako kažete, voleli, da je počinjela samoubistvo? Ne, jer me ona prevarila sa Vronskim i time je pokazala da me više ne voli. Uprkos vašem oproštaju? Ne mogu da kažem da mi je Ana oprostila, već njen alter ego. Jer ona kroz sve ove situacije menja svoje ponašanje i svoju ličnost. Ali ja sam vas pitala za vaš oproštaj, ne za Anin. Pitala sam vas Ana se posle promenila.
Da, ali kada me prevarila, ona je pokazala da me više ne voli, tako da mi nije žao. Ali to da prošla njena emocija kroz glavu, kako to da ženu koju ste jako voljeli i cenili, da kroz jedan čin da to sve ispari i da uopšte ne osjetite ništa prema njoj nakon što ona sebi oduzme život. Da, to je ipak majka vašeg deteta. Da li to znači da je ipak niste voljeli? Ako mogu samo nešto da dodam. Ali od početka. Moj klijent koliko... Ali želimo prvo da čujemo odgovor vašeg klijenta pre nego što nešto dodate. Odgovor, gospodine Karenjin. Ponovite pitanje. Pre nego što je, odnosno koji drugi muž, koji drugi suprug bi svojoj ženi dozvolio da se ona porodi u njegovoj kući, došao da je pomogne i prilikom toga je opet. Ko bi to dozvolio? Neko bi svoju ženu oterao na ulicu i rekao je radi šta znaš. Da li on to radio? Da li je to radio? Samo jedno pitanje. Ali to nema veze sad sa ovim o čemu smo mi razgovarali. Mi smo upravo došli do toga da on zapravo nju nije voleo. Zato što nema odgovor na naše pitanje. Normalno sam je volila. Pre nego što me prevarila. Ali kako ste bili sve emocije, apsolutno, i da vas uopšte nije dotakla njena smrt? Pa je me prevarila. Kada to ipak žena koju ste voljeli... Pa dobro, shvatili smo da vas je prevarila, ali ili čujete vi naše pitanje? Pa te vrtite jednu reč u istoj rečenici i 5 puta, bri. Pa zato što nam uporno ne odgovarate na pitanje. Ajde opet, čekaj, ode mi facecam. Ode mi kamera. Molim da ponovite još jedno pitanje. Ja sam vas pitala, da li ste u bilo kom trenutku osjetili neku tugu ili bar malo sažaljenja nakon toga što ste čuli da je Ana izvršila samoubistvo? Vi ste rekli ne, a mi smo vas pitali zbog čega, jer ste ipak živeli sa tom ženom, jer ste je poštovali, jer je ona pre svega majka vašeg sina i kao što kažete zato što ste je voleli. Ili Saveta je pitala kako je moguće da sve te emocije ispare zbog jednog čina. Pa moguće da ispare jer žena koja je rodila mog sina je takođe bila sa drugim čovekom i njemu je rodila drugo dete. Šta je ovo? Moja Milica podelila sa nama ekran. Dobro, u redu, vratila se. Ko? Ekran. To ne sprečava svedoka da odgovara. Nastavite. Odgovorio sam. Pa, moje emocije su nestale kada je Ana, kad me je prevarila sa drugim čovekom i kada je tom drugom čoveku rodila dete. Ali vi ste nakon rođenja deteta Ani oprostili, kako ste rekli, to jest na samom porođaju. I rekli ste da ste u stanju da nastavite da živite sa njom. Ona je kasnije otišla sa Vronskim. I htjela je da uzme mog sina, da odvede mog sina od mene. I ja to nisam dozvolio. Da li to znači da ste onda vi nakon Aninog odlaska sa Vronskim ponovo njoj na neki način svetite? Da mrzeli i taj vaš oprost koji ste joj dali više nije značio ništa? Te uopšte niste ni volili od samog početka. Jer kako kažete, niste osjetili apsolutno nijednu emociju nakon vesti da je ona mrtva. A da ne pominjemo kako niste hteli da joj date razvod i kako je to potencijalni razlog zašto se ona ubila. Mislim da je Vronski kriv jer je Anine, da je on skrhkao Anu. Pa vi mislite da je Vronski skrhkao... Nije to tačno. Vi mislite da je Vronski skrhao Anu, ali zaboravljate činjenicu da joj vi niste dali razvod i time što joj niste dali razvod... A ne zbog njene velike ljubavi prema Vronskom, zbog kojeg vas je i ostavila,
Ana se nije ubila zbog Vronskog, nego se ubila zato što vi niste htjeli da joj date razvod i ne možete da krivite Vronskog. I ona je zbog toga što joj niste dali razvod bila odbačena u društvu, jer da ste joj dali razvod, ona bi se udala za Vronskog i opet bi bila prihvaćena. Da. Zato što je ona želela da započne život sa Vronskim iz ljubavi, jer su se voleli, ali vi joj niste dali razvod. Kako mislite da je to uticalo na nju, ako ne, da je to samo dodalo pritisak? Vraćamo se na isto. Na poređenje. Sasvim sude. Ja mislim da je ovdje očigledno da zapravo Aleksej Karenin nije voleo Anu i da on za glavnog krivca smatra Alekseja Vronskog, a mislim da ovo nikud ne vodi sada. A ja mislim da naš Aleksej Karenin nije pročitao roman. Ja mislim, profesorka, da moramo da završimo ovo, pa posle da utvrđujemo ko pročitao, ko nije. Ne, ali... Htjeli bismo da postavimo neka pitanja njoj. Ana je odsutna, danas nije na suđenju. Ana će biti sad. Zato što je kriva. Zašto se upela? A zašto je onda prisutna naš klijent ako nije prisutna Ana? Da li možeš to da objasniti? A imate vi suđenja kada je samo advokati dođu. A jel možete da postavite nama kao advokatima pitanje, mi ćemo vam rado odgovoriti. Naravno. Sledećeg časa. Jelana nije tu zato što je kriva, pobegla. Ana će biti... Otišla da skoči pod voz. Kako ste bili do sada ozbiljni? Slušaj, kako ste do sada bili ozbiljni, u tom stilu ćemo i da nastavimo. Imamo sudiju, sudija treba da vodi glavnu reč od ovoga. Na kraju. Sudija, šta kažeš? Ajde, više bi. Ja predlažem da na sledećem ročištu ispitamo i poslednjeg svedoka, to jest optuženu Anu Karenjinu, da nakon toga se advokat i tužilaštvo i odbrana daju završnu reč. Ali morate i Ljevina. A da, Ljevina. Ali ni jedna ni druga strana. I potrebno je da Aleksej Karenjin do narednog ročišta, to je utorak, pročita roman da ne bi vrtao jednu isto ko pokvarenu ploču. To je moje lično mišljenje. Koliko su drugi svedoci imali dosta materijala da pričaju, toliko je on vrtao jednu istu rečenicu stalno. I poznajući Filipa kako nam analizirao Balzaka i ono, znači tvrdim vam da naš Aleksej roman nije pročitao. Utorak. Da. I optužena da se pojavi utorak. Da, ali istovremeno će... Ako ne skoči pred voz. I da poručite i optuženoj ukoliko nije i Ljevinu da pročitaju roman, jer videli ste i sami da kad se nađu ulozi svedoka, ukoliko nisu pročitali delo, to se oseti. Inače ste me svi toliko oduševili, verujte mi, znači ja sam uživala dok sam vas slušala. I mi. Kako nam je. Ja vas negde zamišljam da ste već advokati Toma Fila. Majke mi. Znači baš pratite sagovornika i zapisala sam ovde. Treba da izbegavate sugestivna pitanja. To se najviše videlo kod svedoka Alekseja Karenjinog. Vi ste ga pitali stalno sugestivno, da li, on bi odgovarao sa da ili ne. Znači postavite pitanje, a onda i da nešto još objasni uz to. Imaćete više materijala za presudu. Nedostaju replike, to nisam htjela da prekidam, to je na primjer kada svedok nešto govori ili kad neki drugi advokat nešto zastupa svog klijenta, vi imate prava kao advokati, na primjer, ne znam, Anin advokat ima pravo na repliku Kareninog advokata ili obrnuto. Znači, imate prava na replike, ali to treba sudija da dozvoli. Znači, da, javite se za repliku i sudija mora da isprati da vam da reč. Da, to sam napisala, inače sve ostalo je stvarno onako, ja sam puno utisaka.
Drago nam je, baš. Drago nam Stvarno. hvala. Pa mislim da je vama zanimljivo i da ćete ako ništa drugo da zapamtite ovo ovako. Jeste. Mnogo bolje nego sada pričamo o Kulina Bana, o romanu i Da, zanimljivije je ovako. da pričamo fabulu, drugo ovako se učite da mislite, između ostalog. To sam htjela da vam kažem. Znači, poručit ćete onima koji nisu večeras tu da se pojave naredni put, da oni koji nisu, pročitaju tu knjigu, imaju petak, subotu, nedelju, ponedeljak, do utorka uveče u 7, da pročitaju, da ne budu svedoci pa da, znate, delo je šturo kad se tako govori, i vidjet ćemo se u utorak. A ja molim Tamaru, je tu Tamara, ne vidim. Poslaću ti na mail, ja sam prošli put ono snimila, pa ću ti pošaljem da pokušaš da ga prebaciš da možemo da ga gledamo gosti. Znam. Vaš? Može. Kako? Ajde, onda lepo se provedite u kućnom. Takođe. Ajde. Doviđenja.